ime? Šta za ime sveta tvoji ljudi rade tamo? Dogovorili smo se, bez kolateralne štete. Žao mi je, agente Fowler, ali svi autoboti su ovde i na broju. Onda mi objasni zašto primam izveštaje da dva ogromna robota prave nered 20 milja od Omahe. Deceptikoni? Bilo je mnogo sukoba u poslednje vreme. Izgleda da Megatron ne može da zauzda svoje snage. Upravo stižem na poziciju. Pogledajte. Ne znam. Boja sa strane ne može da bude Skyquake. Ti i Optimus ste ga zakucali u zemlju. Pre nego što ga je Starscream izvadio, kao neku vrstu zombija, terorkona, pitanje i dalje stoji. Ko je plesni partner? Tako mi iskre. To je neko od naših. Wheeljack. Jacky se vratio. Nije me briga ni da se Lincoln vratio. Moramo da sredimo situaciju pre nego što svi završimo na vestima u 11. Usijane glave. Nemaš gde da pobegneš, Kone. Ovde specijalni agent Fowler iz... Wow! Stani malo, usijana glavo, na tvojoj sam strani. Imam osjećaj da će ekipa da se pojavi. Jacky! Ovo će da posluži. Ne opet ovo! Nećeš moći. Milče, Jacky, ne! Dredwing je digao ovo mesto u vazduh. Dredwing? Zapravo, to je tvojih ruku delo, svetlucavi. To se zove benzinska pumpa, kao i skladište Energona. Ne ide dobro uz pucnjavu blastera. Pa naš konj je pobegao. Wheeljack, imamo drugih briga. Dok si na ovom svetu, trudit ćeš se da slušaš moja naređenja. Au, polako, doco. Treba mi ta ruka. Onda budi miran i možda je zadržiš. Slušajte, gospodine, izvinite zbog vatrometa. Neće se ponoviti, ali pratio sam Dredwinga preko 1000 svetlosnih godina svemira. Mislio sam da si krstario galaksijom, znaš, tražeći autobotske izbeglice. Jesam, dok nisam našao jednog razbijača. Koga? Seaspraya. I kako je stara rakova zadnjica? Ne tako dobro, Balk. Raznet na komade, u stvari. Šta? Ne. Dredwing. Moj letač, Jack Hammer, primio je Seasprayev signal nekoliko svetlosnih godina od Maderana. Uspostavili smo kontakt i dogovorili sastanak u Dromedon sistemu, ali Dredwing je verovatno presreo poziv, jer je prvi stigao do Seaspraya. Daljinska bomba, pretpostavljam za obojicu. Trebalo bi da budem srećan što Jack Hammer može da primi udarac.
Uhvatio sam Dreadwingov jonski trag i pratio ga preko mnogo solarnih sistema pre nego što sam ga stigao. Doveo me je pravo na ovu kuglu. Kakva slučajnost, ha? Znam za tog Dreadwinga. Bio je kapetan flote tragača i isto kao njegov blizanac Skyquake, potpuno lojalan Deceptikonskoj strani. Dreadwing je van sumnje putovao na zemlju da potvrdi odanost svom jedinom gospodaru. Nadam se da uživa u posjeti. Biće mu poslednja. Wheeljack, ova planeta je prilično naseljena. Svaki napad koji izvedemo na Deceptikone mora da bude pažljivo planiran. Timski, kako ne bismo ugrozili ljudsku populaciju. Da li predlažete da samo sedimo i ne radimo ništa? Ti, usija na glavo! Tvoje kaubojske veštine su nas umalo odale! Odale? Mi smo prerušeni roboti, Jackie. Potreban ti je oblik zemaljskog vozila tamo na polju. Taj svemirski brod koji si oborio nije zemaljski! Trebalo je nekoliko manevara da ga sklonim sa vidika! Moraš da stegneš povodac robotima, Prime! Stegne povodac? Da raščistimo mališa. Jackie! Ja nisam jedan od Prime-ovih robota. Ja ću da pričam sa njim. Uslovi dozvolu. Naravno. Dakle, novi momak ima mali problem sa autoritetom. Wheeljack i Bulkhead su zajedno služili u razbijačima, borbenoj jedinici koja je delovala van uobičajenih normi zapovedništva. Specijalci. Prihvatali su misije koje niko drugi ne bi i mnogi od njih se nisu vraćali. Gospodaru Megatrone, živim da bih služio. Ustani, Dreadwing. Odanost poput tvoje je retko zadovoljstvo. Moja je duboka i istinita. Ipak nije me samo odanost dovela ovamo. Tražim potvrdu smrti onoga koga sam smatrao svojim bratom. Kako si saznao za njegov kraj? Moj blizanac i ja delimo iskru. Drugačiji metal, ali dve polovine iste životne sile. Čak i preko celog univerzuma osjetio sam kad je izašao iz mirovanja na planeti. I kad mu se iskra ugasila. Istina je, Skyquake je pao od ruke Autobota. Mada istina je, ne pod mojom zaštitom. Pa ako je tako, onda će svaki Autobot na ovom prokletom svetu da plati. Autoboti će biti kažnjeni za taj zločin. I mnoge druge, kako i kada, ja ću odlučiti. Ali gospodaru... Remećenje rasporeda će samo da donese haos i neuspeh. Bilo bi mudro da upamtiš to, Dreadwing. Sada si pod mojom komandom i kao takav slušat ćeš moja naređenja. Jackie, slušaj, čak i da zanemarimo ljude, ne možemo da krenemo na konove sada. Ima ih više od nas. Roadbuster, Pyro, Impactor, Rotostorm, Seaspray, svi su prošlost. Upravo o tome i govorim. Razbijači ili autoboti, jednostavno nije nas još mnogo ostalo. Ali ako se skupimo oko Optimusa, imamo šansu da završimo ovo. Jednom zauvek. Tipovi poput Optimusa zaista lepo pričaju, ali kada se upadne u nevolju, neće da prljaju ruke. Wow, ne poznaješ Optimusa kao ja. Biti u razbijačima bilo mi je sve. Ali otišao sam dalje. Zato što je Prime pravi izbor, bla, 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 bla. Wheeljack, znam da si tamo negdje da me čuješ. Imam predlog za tebe. Da li je to... Dreadwing. Nađimo se na ovim koordinatama, ako imaš iskre. Vidimo se tamo, Kone. Gledat ću kako se pržiš. Jackie, to je zamka. Znam, ali kad me je to zaustavilo? Ideš sa mnom? Bar mi dopusti da zovem pojačanje. Znaš što razbijači ne zovu pojačanje? Zovu za čišćenje.
Nisam znao da ćeš doći. Ne volim nezavršene poslove. Što imaš? Ako misliš da odletiš odavde, razmisli opet. Bulkhead-e! Bulkheadov signal, preko 1000 milja odavde. I mogu da pretpostavim da je Wheeljack sa njim. Da li si uspostavio kontakt? Nema odgovora. Šta te je zadržalo, Bulk? Nemoj mi reći da te je Prime ovo društvo toliko... omekšalo. To što ne slušaš moja naređenja je jedna stvar, ali kada dovedeš nekog od mojih autobota u opasnost... Uz dužno poštovanje, gospodine, Bulkhead je znao za rizike, svaki razbijač zna. I siguran sam da je negde u ovoj gomili. Optimuse, Bulkheadov signal se udalio od vaše trenutne pozicije. Ideš sa mnom? Ti i Bulkhead delite dugu istoriju, pa ipak ti voliš da radiš sam. Razbijači su se davno raspali, a to sam uglavnom znači manje komplikovano. Sada smo blizu naselja, zapamti. Blasteri i pumpe ne idu zajedno. Naš tip je pravo napred. Zdravo, momci. Šrafa mi. Zaista si se uvalio u gomilu đubreta ovog puta, partneru. Ne prilazi, Jackie. Bolje da počnemo. Da li si nekada deaktivirao ovakvu? Osigurana, lažne žice, zamke. Ovo je umetničko delo. Dredwing, gde si ti? Samo sledim svoju sudbinu, gospodaru Megatrone. Zar ti nisam rekao da ne mrdaš? Oprostite, jedini gospodaru, ali nadao sam se da ću uništenjem Optimusa Prima zaslužiti vaše poštovanje. Optimusa nije tako lako savladati. Stalno se trudim da to objasnim svima onima koji suludo pokušavaju. Jackie, ako je ne zaustaviš, nama će trebati čišćenje. Pokušavam da se fokusiram, Bulk. Gde je Optimus? Kao što rekoh, onog trenutka kada se upadne u nevolju, zapovednici prvi zbrišu. Ne, ne i Optimus. Uveravam vas, gospodaru, za koji trenutak Optimus i druga dvojica će da lete u česticama. Dopustit ću ti, Dredwing, u sećanje na tvog preminulog brata, ali samo ovaj put.
Biću prilično iznenađen ako ikada ponovo ugledamo Dredwinga. Gde je Prime? Dredwing? Ukoliko si ti sličan Skyquakeu, znam da vrednuješ odanost i čast. Da li ta tvoja priča ima poentu, Prime? Samo tu da Megatron ne zna ništa o tim principima. On živi samo za uništavanje i osvajanje. Ali postoji i drugi put. Deaktiviraj bombu. Odlazi već jednom. Nisam te ostavio na Sandokanu. Ne ostavljam te ni ovde. Shvati, ovde je samo jedan bot koji može da rastavi ovaj nered. I ime mu je Dredwing. Pucnjava se približava. Ako je to zapoveć... Izvini, Jacky. To je iz ljubavi. Ribice. Balkhede, stani! Sklanjaj se! Hoćeš li da me saslušaš, Balk? U pravu si. Dredwing je jedini koji može da je deaktivira. Izgleda da i Optimus to zna. Stavi bombu ili postani žrtva svog uređaja. Rado ću se žrtvovati da osvetim mog brata. Onda ćemo se mi za uzvrat rado pridružiti u sve iskri sa našim bratom. A i sa tobom. Nećeš nas se rešiti. U redu onda. Ja sam ograničio izbor na plavu i žutu. Ili crvenu. Pa, koga zovemo da ovo počisti? Optimus Prime je još živ. Kao i ti, Dredwing. I to je pobeda, iako mala. Što je Skyquake otkrio na tragičan način. Ne morate govoriti o mom bratu, gospodaru Megatrone. Jer ja sam ovde na zemlji da vama služim. Samo vama. Slušajte, gospodine, hoću da kažem da je čast gledati vas kako radite. Ja možda sam stekao pogrešan utisak o vama. I to znači da sada više ceniš vrednost okruženja nego što je to bilo ranije. O, ne skačimo pred rudu baš.
Ajde, Jackie, ako odeš, verovatno ćeš samo da odletiš i da se odmah vratiš nazad. Toliko potrošenog goriva, a zalihe energona su kratke. Kad bolje razmislim, ovde baš i nema mesta. Nisam siguran da sam još spreman da se odreknem slobode. Možda mogu malo da istražujem. Da li mi odgovara ovaj kamenčić? Bez uvrede, Jack Hammere, ali bit će ti potreban oblik zemaljskog vozila.